selu. Ni žene više nisu kao što su bile u selu, sada su mnogo neverne, neće da rade, neće ništa, samo se šminkaju, hoće dobar život, hoće sve, hoće pare, bre, pa da pogledamo smiješno zanimljivu priču, da vidimo kako je ta žena bila neverna. Joj, šta sam jela? Neverna žena. Gdje si bila leposao do sad? Bila sam u WC-u. Evo, nemoj da mi se tu ucaraš, bre. Ma bila sam ozbe, nešto me stomak. Ma kakav stomak ti čovjek, komšije, kakvi su opasni. Znači, ona je pasulj. Ajde, ručak. Ručak kuvaj, ajde. Evo. Završavaj to. Ajde, brže. Ajde, ajde, doveo sam ti tamo sa čupke, znaš gdje si bila i u planini. Što si ljubomoran na mene? Pa kako ne bi, vidio si mlada izgodna. Vidiš da kuvam. Znači, ostaje me na miru. Ajde, ajde, završi to jednom. Ljubavi, ja sam samo tebi verna. To znam ja, ali na lovu sam te ja ulovio, mislim. Nije na lepotu i baš što sam ja mlad izgledan. Ne, ljubavi, ja tebe baš volim. Dobro, sve ću ti ovo prepisati. Stvarno? Ajde, Ronaldo, gori od Ronaldo, ajde. Ajde, Miki, ajde, Miki. Ajde, bre, ajde. Ajde, slopci, slopci. Svi je do domovi. Joj, pa pade meteor, šta je ovo? Šta mi padali? Joj, čija je ovo lopta? Šta je ovo? Alo, mala! Mali! Alo, mala! Je ovo tvoja lopta? A švapno je loptu, tamo ti šlo materiju. Pogledaj si mi u glavu. Pa šta će ti falit, vi kakva si, znači strašno. Komšinice, šta imaš, šta radiš? Pa evo, cepam drva. Aj, taka lepa riba da cepaš drva. Pa neko mora i da radi. Pa gdje da radiš, gdje se krećeš, oko li izlaziš malo ti daj ovaj to imam da vam ga radi. Ne da mi ništa, mi ne da, znači samo u kuhinju mi gure i da cepam drva. Ao, ludo, stavila si 6 kila šminki, cepaš drva i kog si turila šminke, jes normalna je? Sve za lepotu. Pa teraj se u matonu, idem, aj vidim vas da igram. Ćao. Neverna žena. Sta cepala drva? Jesam. Kaka je to galano? Pričala s komšijom, pala je lopta. Pa što imaš ti da pričaš s komšijom? Ja što si ljubomoran, pa pala je lopta ovdje. Ma kakva je lopta, kakvi bakrači bre. Neću da te vidim s njima da razgovaraš. Ni s jednim, ni s ovim, ni s onim. Ali morala sam, oni su pale mi lopta, sam dohvat, nisam ništa uradila. Ma ljubavi moj. Ljubavi moj. Ajde bebi, ponijed drva ta. Ljubavi moj. Ponijed drva, ajde bre. Hvala vam, braćo. Hvala lopta bre, udavio si tamo, stvar ja sam. Pa komšinica bre, ona, pa i mene što ni nikako tebi. Jebim. Ali ovo teško, ovo sikira. Kruže, ne bi naslonio biciklo na nju kako ja. Ne bi lopat. Ne bi je zvodio sam u supermarket. Poplašao tam narod je. A ne su ovako pozvati. Jede, idem u grad. Idem da se preudam i mogu više ovo da trpim. Znači jebem ti selo. Ja znam nikakva mlada, ovaj hvat je na lovu, ovaj neki. Ovo je neki bužuj prema. Bužuj matorijač, hvat je na lovu, zato mi ne možemo da imamo njega. Ali sva hvata pala se jedan. Ovo hvata je ovaj pari. Reci mi što ne napadaš ti? Što da napada, vidi mi ne znaš što, ovaj pozao pa da napadam u prosu. Pa ide, ajde, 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 bacaj, ajde, da igramo još malo sa zileni. Ne možeš, ne znamo, daj, ajde. Uvijek tako ja. Neverna žena. Žena, dođi vam. Ajde, brže tu. Izvali. Ajde, skuvaj tri kafe, sad će doći komšije. Pa jel moram? Pa jel moram? Pa jel moram? Ajde, doveo sam te sa brda, tamo i siromaša, brže, ajde! Jaj, boj... Ajde! Ajde, brže, potiči! Ulaz, ninja, ninja! Gori od ramba. Di je ovaj maturi koji imate? Ano! Pojde vam! Daj, mada, pojedem cvijeće, volim jedne cvijeće. Dolaz, dolaz, maturi! Gdje si komšo, kuću naša? Komšo, kućo naša, di si komšo? Di si, di si, evo, kuhajmo se u moji. Dobro, dobro, šta vi radite? Pa ceo dan, kako da je? Odlično, žena, evo, kuha kafu. Ajde! Ko da sala? Ajde, ludo! Lazo! Ode vamo, ma! Evo, tu nas vam da te uđe! Ajde, pije nam se kafu, ajde! Evo, evo. Jebo! Ujebo! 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 Neverna žena. O, ludo jedna, vidi, prosim kapu. A, o, dobro, je, ludo. Dobro sam. Pokopi to, pokopi to i ponovo! Drži ovo, idi u materiju. Joj, pa jel moram? Ti jel puno jedna? Ne puče čaša, ja di sam i došao koji materiju. Ponovo, brže, brže, ponovo. Dobro, evo, idi. E, drži ovo. S vama je ti ljiva nešto, di si je našao grba u takvu. Doveo sam je s planine. A, kakva je mučenica. Kolaca sam je doveo. I sad kada ste, komšije? Nema je. Žena moja. Nema. Malo je smotana samo, ali mislim. Vidimo mi da ona nije baš. Ali znaš šta mi je najvažnije? Što je poštena. Jest.
To je najbitnije. Poštena... Svaki dan je vidim u pošti. Svaki dan. Poštena neće ona nikog drugog i neće ti otim kažem. Hoćeš da ti ja kažem? Znači, nema bolje, lepše, pametnije od nje. Znači, ja sam vidio kad neki muvoči, ne da čoč, ona tebi vjerna, voli te pravo. Kako je? Beži od njih. Kako je, kaže, ne interesuj me uopšte. Kako je, ti si frajeran, ti pus. Jeste. Ne. A ja bih dao ruku za nju, kako je dobro. Ma ja, ma, evo, ruka. Ruka. Pa ne poštenije u sebi. Dupe, ne poštenije. Znači, voli te, što ko te voli? Kaki, to nas istavljaju. Fina žena. Ajde, gotovo. Kao da iz Finjske. Ajde, proizvodiš kafu, idem, materno. Do treće ne može, ajde bre, znači proizvodiš, idi. Ujeba ti, ujeba, daj vas ime, ti ljiva, ti drži ruke. Ujebe ti, majko, pičuje. Ruke ti drži te kod... Ruke ti drži te kod da si brusilicu radila. Neverna žena. Idi, ujeba, okupa nas, koša. Idemo, braće, već da pijem. Koša, idemo. Da, nije, ne pije. Onda ne pije. Brati, idemo, ajde, idemo. Ja bežim pre kakva kafa. Gde si je našao jebato ona? U kakva je ne bije zvao? Ne Vučevo. Hajde, izvinite, sigurno nešto se budila se nešto, ne znam. Pa kod je radila s brusilicom, zrhte. Budila se, taj zbunite. Ne znam šta se zbunila. Nije mi jasno, nikad se nije, nikad se nije tako ponašala. Kupio kod Kineza original Dux na te. Ne, ne, te ruke nešto. Moraš kupiti na Dux pole, vidiš prodaja. Pa kupiću ti šta hoćeš. Pljuni neki keš. Ne znam, ne znam. E, al poštena je fina kao da je finske. To je se tako uzbudila, ne znam šta. Aj vidi. Aj. Šta ti je? Ne znam, da mi je nešto sad sam se uzbudila. Što će nešto dvije te ruke, nešto se ubudila, nešto se uplašila, nešto... Pa ne znam šta je. Kod ono je to trema. Nije trema, ne znam šta je. Ništa, idem da kupim još kafe i ovo, ali... Ajde ti. I kupi čaše. Dobro, kupi ću, ajde. Sedi se malo i smiri se. Ajde, ode ja. Ajde, čao. Halo. Halo. Si luda. Ej, drugi. Ajde, ne mogu da čekam više ovde. Ajde, požuri malo. Pa otišao je, neće doći sat vremena. Ajde, javi. Da. Ajde, dolazim sad iza. Ajde, požuri, čekam te, znači nemamo mnogo vremena. Ma, čao. Neverna žena. Joj, nisam zvala Milojka. Halo, mala, di... Halo. Di si? Ej, Milojko. Ej, pa neće doći sat vremena, molim te, požuri, ajde. Ajde, znači nemoj da mi radiš kao traktor na leru, slušaj ovako znači. Ja... Ajde, sva sam se uzbudila. To šta si se tako uzbudila, šta drhtiš koji materina? Ajde. Ja sad dođi prekim putom, znači kad te dovatim, nisi svesna svoje nesvesti. Ajde, znači napalio sam se, važi, ajde. Ćao, ljubim te, ajde. Ajde, nemoj da njočiš tu, ajde, ja dolazim, ajde. Neverna žena. Pa gde si do sada? Pa kasnija vuko đubre ceo dan. Šta si Vuko, ajde čekam te ovdje, ali nije tu. Sedaj vam malo, ajde. Ajde, požuri. Sedaj na cici. Mater, uleba ti. Ja. Ajde, brže. Pa vozim kao na mora, si se udebljala. Pa šta ti je? Pa šta si udebljala tako? Pa nisam. Čime te ran? Stvarno ne znaš da voziš. To sturio toliko šminke. Igor, vidi, Ludo, sad čekaj, Ludo, sad ću te, kad te dovati ledna ti mati tvoja. Ajde vam. Neko nešto da bi rekla, bude li saznao neko, znači vidit će šta bi s tom. Teraj, ajde. Idem, žurim. Ajde, beži mater. Ajde, požuri. Ajde, čekam te. Ajde. Požuri. Šta požuri, majko? A mene, znači znala sam da me vara s nekim. Sad ću da vidim ko je taj, kad ga dovati. Ujebem ti. Sad kad te dovati, jedno sam ti. Ajde, požuri. Ujebem. Ajde, vi si idio, mater. Ajde, požuri. Majku. Majku vam, znači brate, pa znao sam za brata da udari zbog devojke. Neverna žena. Gde si bilo, bo sad je bilo i telepa cijel pitu. Pa na milijona stoku. Nemoj, bolje, ne kad sam palo vas, kad ludo, moja dođe. Znao sam, sad ću vam. Sad ću vam, jebati. Jele! Kaj si rekao da su vi njega, šta s njom? Pa ti si rekao? Pa šta ćeš njom za vrede napadaš? Ludo, kaj si spija, kaj je moj? Sa dvojicom, Ludo! Sa dvojicom! Hoćeš trojicu, hoćeš trojicu, šta hoćeš, jel? Pa ti, brate, hoćeš šta hoćeš, šta je njaka? Pa ti si rekao, pa ti si! Dovati, moj čarupa! Lata, iš čarupa, šta mi je moj? Hej, pa neko ga napadaš! Pa napolje, napolje, jebi! Bogišku, napolje, izglaži napolje, izglaži napolje! Pa varate, varate, Ludo! Ma drala je kaj dovatim Ludo, jema, bježi! Čekaj, ja vam dam ja! Evo! Napali me ovdje, ne znam šta je ovo.
Pa otkud dvojica njih? Jer me varaš ti, sraš? Ne varam, napali me ovdje. Šta će napali? I napali na mene. Nam pali na tebe, ti si na vuhu tu. Sam lijepa, zgodna, kako sam ih jadno. Majdu pičku metri ti. Ajde, briši. Briši. Nemoj. Ništa, ništa, ništa. Briši, idi tamo da se ih gostila, jer čije mi ti. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Sa selom.